Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Danas spremamo jednu pogaču. Liči na suncokret. Pa, možda ćemo i tako nazvati. Slatki suncokret. Pogledajte kako se pravi ova fina pita pogača. Suncokret na kanalu Bakine kuhinje. Družite se sa nama i naučite još jedan lep recept. Idemo sad našu pitu pogaču u rednu na 180 stepeni. Jedno 35-40 minuta. Biće prelepa, vidjet ćete. Dođite na kanal da pogledate kako izgleda kad se ispekla. Dobrodošli. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Danas idemo s jednom lijepom, finom, slatkom pitom. Biće to pita sa eurokremom i sa kikirikijem. Za ovaj recept bit će vam potrebno 300 ml mlijeka, zatim jedno 15 g kvasa, jedno 550 g brašna, korica limuna, dva jaja, euro krema i 100 g kikiriki. Tu je u testo potrebno jedno 50 ml ulja i malo za premazivanje. Premazivanje će nam trebati oko 50 g maslaca. E, to je sve što će nam biti potrebno, znači u testo stavite ono jednu kašicu šećera, soli. Normalno zamesit ćemo jedno ne mnogo tvrdo testo, znači malo će biti mekše nego što mesite za hleb. Ostavit ćemo da hrast, lepo napraviti na kanalu Bakine kuhinje. Dobro mi došli. Keceljica, kostruka i idemo. Idemo, polećemo, družimo se. Pčelice Bakine, duše Bakine, dragi. Idemo!
Evo naše pogačice. Liči baš na suncokret. Prelepa je, miriše fantastično. Ostavit ćemo je, malo ćemo je pokriti. Neka dane dušom pa ćemo da isečemo da je probamo. Fantastično. Kako se lista ova pogača? Kad je napravite, vidjet ćete. Zaista. Koja pena od tešta. Pogledajte. Vršnoško. Sad moram ustati malo da vam ovo pokažem. Vidi. Kako smo je sastavljali. Tako na se lista. Fantastično. Vrhunsko. A da znate, ova kombinacija kikirikija i euro krema, to je nešto najviše što sam probao, znači vrhunsko, to toliko lijepo miriše kad se peče, prelepo, prelepo. Obožno je, probajte. Zaista sjajno. Prelepo. Da. To je jedna od među najljepšim pogačama koje sam radila. Odnosno, one koje sam napravila. Eto, dragi moji, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste zadovoljni, da ćete me gledati i sutra ujutru tačno u 7 sati, dosta se prijavljujte, pišite, družite se. Ostavljajte obavezno komentare vašim prijateljima i probajte pogač. Pak vas čeka sutra u 7 sati ponovo sa nekim novim iznenađenjem.